Dobro jutro, dragi moji. Evo pošto smo sinoć, jučer smo imati pravili live, a sinoć smo išli na koncert, bilo je super. I pitala sam ako je rođaka, nije ono njegov, a i ona je poslije priznala, ali nek se drži, rekao joj naziv, dobro. Samo to joj želim reći, da više nikad nikom ne pravi važne profile i to je to. A sada evo, ovo jutro pravimo puru. Pozdravljam sve svoje vjerne pratitelje od Aple, Pabulje, Ajle, Jasmine, Selme i ostalih. Sve vas pozdravljam i ljubim puno od srca. Svi ste mi dragi, svi ste mi prije, volim ja inače sve, ali svakoga. Puno pozdrava i za Vesu, i za Valentinu, pa za sve, sve mine, eto. Jaka plata, da ne bi bilo grudica, dobro izmiješat. Znači, pozdrav sa vami za sve naše koji nas prate, ma gdje god bili. I tako. A i za one koji nas ne prate, da mi briga ako da će nek prate, to je njihovo. Vidjeli ste juče
Не мога само себе направить, сигурно важно. Ведь я то дам, и вот он прямо в метод. Я сейчас вовремя анестили, и то и то. I ovim povodom se zahvaljujem puno našoj Aple da je to ona primijetila i pitala sam rođaka da je to sa šta će on uraditi, ja ne znam, ali nije ju bilo to u redu. Meni je rekao nešto ja neću da kažem, ja. Da ne bude ovdje rudica po njoj, da bude fina kurica. Thank you.
Então, na cara. Postavili smo pavlake, sad ćemo gore njemu sira staviti. Eto, dragi moji, to bilo to. Ko mi se sviđa. Eto, dragi moji, to bilo to. Evo, ko mi se sviđa. Lajkujte, šerujte. Evo, Lejla bez, znači, sira. A ovo je sa sirom. Lajkujte, šerujte. Komentaršite. Ko mi se sviđa. Nek lajkuje, šeruje, ko hoće nek se pretplati. Ćao. Dobro jutro, dragi.